sad proći kroz ovaj prvi izlaz dole. Ovo su opustili unutra. Onoga smo uništili tamo, jeboga ti. Stisni! Ovo je bilo dobro. Pol krova. Je, pol krova je to bilo. A? Imaš pivu. Tu je kod ova žutoga. Bagra. Znaš kako nas je tražio? Jedna 10 metra ispred, jedna 10 iza, treća u sredinu. Kuća manje slabije ranje, ne bih. Kako daj prekid, ja sam reći da... 20 puta... A još jedan put da se... You have a good picture of this, but... Jer jedno za pozdrav ja da počnem. Možda je već u kasarni. A već možda unutra. Teru, pravo sam roku kopljar, nisi ništa pitao. Šuti, radi se posao. Pazi se, snajpera. Kuće šomrče po velo, pa drži radno mi to. I kad mi to mogli gledati na televiziji? Sad vremen. Jo, ne bom stigao za sad vremen. Bude to noće. Mi ne možemo gledati, pa mi ne možemo gledati televiziju za vremen. Biće repriza. Žuti, odošte bi. Jebi ga, šta ne radim?